Господице, прошлых избора. Коколько них, то ты е живот. О да, о да. Bitno. A prištajnje mi buko možda mogu da podstaknem nekoga na dobre stvari. I tako svoj skromni doprinos čovečanstvu. Da, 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 da. A opet šta ako ne radim ništa bitno? I svom bukom nikad i na šta ne podstaknem nikoga. Da li preostaje da nam svoj doprinos čovečanstvu u brojevima? Samo za nas. I samo dajemo svoj doprinos.